bi nekom stalo. Zemrila sam ti kromče. Znaš, drugo to je. Vidjela kurva. Šta ti ne dadu biciklu? Eto bicikla tu da iznesio kurva. A gdje je bicikla? U sobici. A u sobici? Ja bavim. Na beton da idem. Znaš, Može, gdje hoćeš, ajde. na beton. Lepota majkina. Vidi ga. Neće to da ti ide treću. Pa pokvarilo ti se, vidiš. Taj tvoj volan neće. Može ovako. A tako? I onda bude dobro. Ovako. Pazi da ne pokažeš tatu, Bog te malo. Pazi. Pazi. Šta si jeo? Nije jeo. A šta si ručio kad si ručio? Ajde, kaži.
Ne možeš da začekaš. Pazi Boga. Evo sad. A meni gotovi zapad. Ne mogu da sada. Dobro. Kaš ti to da opraviš? Da uče ovaj. Jeli, bačka, šta si ti? Bacio, on kaže meni. Ja sam Vidi Mara Boga. A gdje je moja slika deda? Rekao se Ja si bakin. Pa kaže kako ne... Sad ću. Evo kakve su lepe devojke. Maro, pa daj ti bar Boga. Gledaj da te... Ajde da vidimo malo babataninu cveće.